Na 12. prolećnom salonu Udruženja likovnih umetnika Petrovca predstavilo se 16 umetnika sa 29 likovnih dela iz kategorija slikarstvo, fotografija i vajarstvo. Nakon pozdravnog obraćanja Dragana Milosavljevića, sekretara Udruženja likovnih umetnika Petrovca, Ana Kuzmanović i Marija Marković, učenice Srednje škole Mladost, pobednice na takmičenjima iz recitovanja, odrecitovale su dve pesme. Zdravo tamo. Ovde nema ničega novog pod nebom. Ali procveta li ona trešnja koju posadismo pred zgradom? Već dopire do četvrtog sprata, pa bila je običan putić. Nekada, kada bi sleteo vrabac, težinom bi sasvim povio tananu granu. Sada sleće čitav vrat. I tek ponekad čuješ kako tiho zašušti. Iz proleća ujutru vidiš dva, tri bela cveta, a već predveče na njih stotine obaspe krošnju, kao iznenadni sneg što svetli. Čas belo, čas ružičasto. Zabranjeno je plakati, a da se nešto ne nauči. Probuditi se, a ne znati šta sa sobom. Plašiti se svojih sobstvenih uspomena. Zabranjeno je ne smejati se problemima, ne boriti se za ono što želiš, odustati od svega zbog sobstvenog straha da ostvariš svoje snove. Izložbu je otvorio profesor Danilo Radojković. Cilj svakog likovnog nabora i umetničkog dela je naravno lepota. Međutim, lepota ima jedan veliki registar. Ona se pojavljuje od onog što bismo mogli da označimo kao pakleni užas, onako kako naša to duša doživljava, do nekih ozarenja te naše iste duše rajskim nekim obasjanjem. Dakle, veliki je raspon onoga što je umetnička lepota. Naši slikari svako na svoj način, svako u skladu sa svojim moćima, to nam kroz ovo vrijeme daruje, nudi i pokazuje. Ostalo, na kraju samo da pomenem šta je jedan veliki slikar, možda najveći slikar 20. veka, rekao na pitanje šta je umetnost ili šta umetnost znači čovjeku. To je Pablo Picasso koji kaže da umetnost spira prašinu svakodnevnog života sa naših duša. Dakle, to čine i naši umetnici, to činimo i mi sebi kad posećujemo ovakve izložbe, to mi činimo kolektivno sebi kada imamo nešto što nazva kulturnim, odnosno likovnim životom u našoj sredini. Ovim rečima proglašavam izložbu otvorenom. Ovo je redovna 12. prolećna izložba Udruženja likovnih umetnika Petrovca i što znači da praktično postojimo nekih 12 godina unazad i kao što je već i poznato imamo svake godine prolećnu izložbu Udruženja i jesenju izložbu Udruženja i na ovoj izložbi uzelo učešća 16 umetnika sa 30 radova i moram da kažem, svake godine su radovi sve kvalitetniji i isto tako moram da kažem da imamo skoro za svaku izložbu po nekog novog umetnika ili jednog ili dva. Imamo deo umetnika koji se bave umetničkom fotografijom, imamo deo umetnika koji se bavi slikanjem i imamo umetnike koji se bave vajanjem. Imamo nekoliko profesionalnih umetnika, znači, mada ja nikad nisam taj koji drži strogo razliku između profesionalnog i neprofesionalnog umetnika, ali imam kažem, nekoliko profesionalnih umetnika sa završenim fakultetima. Imamo umetnike koji su završili druge fakultete i drugih oblasti umetnosti i imamo umetnike koji su sa srednjom školom i mogu da kažem da su svi
kvalitetni i u ideji i u realizaciji ideje, bilo to da je fotografija u pitanju ili slika ili skulptura. Ja moram da kažem da mi odlično sarađujemo sa srednjom školom Mladost, dolaskom novog direktora Aleksandra Filipovića na čelo škole. I na prošloj izložbi učenica Nađa je pevala čuvenu melodiju Kondorov let, pošto je to već zabeleženo bila međunarodna izložba akvarela, a sada su učenice gimnazije trećeg razreda recitovale po jednu pesmu, odnosno one su osvojile drugo, to je već zabeleženo, drugo i treće mesto na regionalnom takmičenju recitatora, a Danilo, profesor Danilo Radojković je otvorio izložbu. I ono što se dogodilo sada, sasvim slučajno nije nam bila namera, ali moram da kažem da je uspelo. Film, zakazan je film u bioskopu o korejskom ovom vladaru Kim Jong-un, ako sam ja dobro rekao njegovo ime, i publika je mogla da vidi, kao što si rekao, na samom otvaranju umetnost, likovnu umetnost u galeriji ispred bioskopa, a posle toga moći će da vidi kroz film umetnost, ako to može se nazove umetnost i umešnost vladanja. 12. prolećni salon Udruženja likovnih umetnika Petrovca biće otvoren za posetioce u galeriji Krug tokom maja i juna meseca.